Moj talent je pevanje. Ti vrskaš očima pred drugim momcima. Na vrata si sakrila dragove usana. A ja lud... A ja ludujem. Jao Bože, šta mi bilo? Prvo što sam dobar, šarmantan i duhovit. E sad, to me se isto slabo snalazima. Evo da zamerim to, da ne kažem da sam duhovit. Možda za nijansu bi možda bio bolje u nekim pokretima, jer zavisi to od mene, zaista. O, Bože. Ali čekaj. Stvarno ne mogu, izvinjavam se, ali ne znam šta mi je. Sad me malo trema prošla, tako da pred njima gore bit ću, mislim, drugačije. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Stefana? Veoma dobro. Kako bi ti ocenio svoje pevanje? Pa, od 1 do 10 realno sam sebe bi ocenio realno do trojke. Ja jedva čekam da te čujem. Šta si spremio? Šta je prva pesma? Dao sam joj dušu, dao sve. Dao sam joj da me ubije. Dao bih joj noćas bilo šta. Samo da me jednom pogleda. Rakija, šampanjac. Može, može, nek se noćas pije. Može. Bekrija i dama. Nikad išlo nije. Dobro. Mislim da pevanje možda nije skroz nešto što je ovako, da kažemo, jedan realan cilj, ali sam sigurna da ćeš da se negde pronađeš, a i moj kolega Vlada će za to vreme već se vratiti k nama. Od 1 do 10 dvojka čista, znaš. To sad, nažalost, nije dovoljno da ideš dalje, ali možda neko drugo takmičenje, ne znam. Može za drugi glas da bi je tako nešto. Stefane, meni je stvarno žao što nas napuštaš sada. Evo, ja ti dajem zelenu, ali to ti nije dovoljno. Dao bi ti dvije zelene sad kad bi mogo, ali... Stvarno si jako zabavan. Hvala, hvala. Stvarno si mi popravio dan vrhunski. Hvala ti puno na to. Hvala i vam. Živio. Hvala. Gde ćeš? Ne? Op. Tu stoj. Ne mrdaj nigde, bre. Gde si počeo?